koji žele da se bave modelingom. Šta to znači? Bitno je da oni zaista žele da se bave tim poslom. Ne da se samo slikaju da bi to bilo popularno ili da bi to bilo lepo. Moraju da znaju da je to jedan posao, kao i svaki drugi, možda mnogo teže od ostalih, gde može da se zaradi u svijetu. Dakle, ide se nekako ono što se kaže iznutra. Dakle, psihička priprema modela, tek onda radimo na fizičkom delu. Zato ne želim da, iko ima neku dilemu, da li ne želim da dođem zbog viška kilograma, manjka, visine ili nešto, imam tu da ja to mogu da vidim. Ja odmah vidim predispoziciju i zato mi njega pripremimo i uradimo onako, napravimo jedan lep paket od te osobe, da li je to muški ili ženski model i šaljemo ih dalje u svijet. Tako da je ovo jedna, mogu da kažem, ozbiljna priča, možda i preozbiljna priča, sa puno rada, puno truda, ali zato su finalni rezultati sigurno tu i mogu da potvrdim da je ovo, da kažem, prvi put u Srbiji i nešto najbolje i gazit ćemo da to bude stvarno najbolje. Također, nama šalju i svjetske agencije, strane modele, evo skoro smo imali guest devojku, Kim Kosančić, mogu slobodno da kažem, koja je bila kod nas na obuci i nakon toga otputovala za Los Angeles i onako napravila je tamo jedan fenomenalan set fotografije i sada jako dobro radi za modele. Tako da bih voljela da svi oni koji žele dođu i da uopšte nemaju nikakvu dilemu oko toga da li modeling vezuju za neke tamo stvari ili ja ne mogu da uspijem. Sve se može apsolutno sa našom DNA modelingom. Tako da bih voljela da svi zainteresovani dođu da ponovim u nedelju 16. jula u 7 časova posle podne ili predveče u tržnom centru stadiju za E, samo mi kažeš, šta treba da ima jedan muškarac ili žena da bi se pojavio na tom castingu? Mora da ima neke predispozicije, ali tako? Evo, odmah ću ti. Bar nešto. Ja mogu da kažem da ja maltene od svakog mogu da napravim model. A zašto to kažem? Zato što je to sve. Znači, polazimo od želje da budeš model. Ako si ti model, momentalno sa dolaskom u školu, ja vam kažem, prešaltaj se tog momenta da si ti model. Ti si ovdje model i ti si svjetski model. Ti sad radimo po tim standardima, guramo, je li potrebno malo kilaža, idemo na treniranje, je li potrebno dobre fotografije, radimo da to bude što bolje. Dakle, više pomereno je tržište, više tu nije bitno da li je neko niži, da li je neko viši, da li je sa kilažom. Naravno, potrebno je da se ima predispozicija, ali po meni su svi ljudi lepi i sa nekim korekcijama, kako fizičkim, kako psihičkim, ne daj Bože da neko ima možda loš nos. Ako želi to da sredi, da bude model, sredit će. Tako da, po meni, svako može da bude model, ali to mora da bude jačina jedna ovdje, jedna velika želja i napor, da se sve to može. Da. Ti si radila mnogobrojne revije. Da. Koje su to bila? Puno toga sam radila za proteklih 15 godina od kada sam bila devojčica, dete. Prvo je to bilo srpsko tržište, onda sam se prebacila preko. Bila sam na jednom svjetskom izboru za Miss u Beirutu 2012. godine. Radila sam za Golden Lady, poznatu firmu, bila sam zaštitnik publike. Radim ovdje za Bonoti, kupeće kostime, recimo u Srbiji, za Dajmon, da kažem, ajde malo da navedemo zbog Srbije ovdje za naše tržište. Radila sam mnogobrojne spotove za srpsko tržište, za strano tržište i jako puno nekih, kada sada ne nabravim sve, ne mogu sami da se setim u ovom momentu, ali puno, puno toga je bilo. Tako da imam dobre te kontakte, ne mogu da pošaljem sve te moje modele da kažem da rade. Šta ti je najdraže bilo? Pa meni sve lepo bilo, ja sam u svemu tome uživala. Zašto sam se ja uopšte, kažem, prebacila u celu ovu priču? Zato što jednostavno kao, to sam jednom negde navela u jednom intervju, nakon određenih godina iskustva, kao kada je fudbaler dugo godine igra, dođe do kraja karijere i onda postaneš ili trener ili fudbalski agent. Tako da je to normalno, prosto sada sebe vidim u ovome i da već imam dovoljno iskustva i mogu to da prenesem na sve ono, da kažem, na sve te ostale ljude, buduće modele, tako da sada uživam u ovom. Uživala sam nekada u tom poslu, sada uživam u ovom poslu. I za kraj. Kakve su žene, devojčice i dečake koje se prijavljaju? Kako su pitanja njihova? To je jako individualno. Ima jako individualno, zato što jednostavno danas je taj Instagram i Facebook koliko je dobar, toliko je loš. Nekako je doprinjeno toga da svi vole da se slikaju, ali je veliki problem što su svi navikli da prave svoje selfije i ja se sad slikam iz jedne poze i to je ta poza i ja ne dozvoljam da meni fotograf slika iz neke druge poze. Evo kaže, morate da odvojite slikanje za Instagram i modne fotografije. Modne fotografije je nešto da je sve potpuno čovjek da se opusti, da da sve od sebe i da pustiš da fotograf iz tebe izvuče ono najbolje. Tako da, pitanje su razne, mislim, svega tu ima, kako, šta, da li je bezbedno, koliko se zarađuje, sve to je individualno bezbedno, je naravno sve ono gde šalje, mislim, čovjek danas nije bezbedan sa svojom kući.
A što se tiče bezbjednosti za žene i muškarce u agencijama, tamo čuvaju kao malu decu u svijetu, mislim, tamo se zna, se odnosi na kasnije zima, u 10 uveče krevet, to je to. Mislim, kao malo neka vojska, da kažemo. A što se tiče novca, individualno sad, ako je neko svetski model i pretenduje da bude, on će imati jako dobar novac u svemu tome. Ako neko nije toliko dobar, napravit će nešto. Pa do onog momenta dok je njemu to odgovara. Važna je volja, želje, upornost. Apsolutno, na prvo mesto želja da se bude model. Ne da bi se slikao, da ti to bude lepo, nego da ti to bude posao. E, kada se ima to, onda radimo na sve. Hvala ti, Danijela, puno na ovo stvari. Bila si divna i vidimo se posle kasnije, da vidimo da sumiramo utiske. Tako je, veliki pozdrav na sve. A mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje.